Ja sam Jelena, a ona je Beti. Mi smo učenice osnovne škole Miloš Crnjanski. Nalazimo se u Gradskom muzeju u Subotici. Sa nama je 4. A razred učiteljice Zorice Stipić. Jelena, a zašto ljudi idu u muzeje? Ja ne znam stvarno, ali to možda znaju oni. Ne znam zašto se u muzeje ide. Šta to ljudi žele da vide? Koja je sila muzeju privlači? Ljudi, slike, predmeti. Šta to sve znači? Možda neki dinosaurus zemlje uhoda. Baš me zanima starinska moda. Čemu se služe stari predmeti? I naši preci su voljeli važnje. Čime su se bavili? I šta su radili? Oni su nam grad ovakav sagradili. Kad bih pećinka srela ja, kakva bi to bila ekskurzija? Mi smo radoznali to da se zna, odgonetnut ćemo šta tamo ima. Predstavim našu Klaru Geri, čiji portret vidite na zidu. Ona je bila prva Subotičanka, znači prva žena, akademski obrazovana grafičarka i primenjena umetnica. Živela je u ovoj kući, to je isto jako važno da se zna. Ovdje je rodila dvoje dece, znači svojom udarom je došla u ovu kuću. Njen muž i brat njenog muža su imali štampariju i imali su jedno uredništvo, izdavali su dnevni list. Tako da je ona zapravo sa svojim mužom se upoznala upravo tu donoseći svoje crteže. To su njene ilustracije za dečije bajke. Kao što vidite ovdje, da li ćete mi reći šta su to? Da li znate ovakva vrsta crteža kako se zove? Ja znam da vi znate. Inicijali. Bravo, bravo. Znači to se zove inicijali. Tu na ovom zidu ćete vidjeti još. Znači svaka bajka počinje sa jednim slovom i ona zapravo crta oko tog slova nešto što je karakteristično za tu bajku. Vidite grafike, to nisu ilustracije, to su crteži, to jest grafike koje je ona napravila na njenim putovanjima po Italiji, Francuskoj i Austriji. Da vam dam jedan dobar savjet. Znači, kad vi negdje putujete, ponesite sa sobom jednu svesku, jednu olovku i bojice i nacrtajte to što vam se najviše sviđa na tom putovanju. To je jako lijepa uspomena, mnogo lepša nego fotografija. E sad da vam ispričam istoriju ovog kanapea. Taj kanape je pripadao Klari Geri. Ona ga je dobila kao svadbeni dar od svog teče. A šta mislite, ko je bio njen teča? Jedan jako veliki čovjek, jedan arhitekta, jedan od projektanata sinagoge koja je preko puta od našeg muzeja, znači jevrejske crkve. I tu moram da vam kažem da je Klara Geri bila jevrejka. U ovom gradu su živeli i Jevreji, kao što i danas žive. I također isti taj teča, teže je ako se zvao, projektovao i gradsku kuću sa jednim drugim projektantom. To treba da znate. Znači oni su bili rod. Tako da je taj teča zapravo projektovao i nacrt ovog kanapea, to je nacrt za mustru na oblake koju sada tu vidite. Ona je dosta šarena, puno lijepih boja i na zgradama koje je ovaj arhitekta projektovao ima puno cveća. Taj stil se zove secesija, ja mislim da ste nje bili, videli naša izložbu i vi znate jako dobro što je secesija, tako? E vidite, to je jako važno kod ovog kanapea znati. I ono što još trebate da znate, ovu mustru, znači ovaj goblin, znači ovu navlaku, su izvezli Klara Geri i njena mama. A znate zašto su to mogli da urade? Zato što u njihovo vrijeme nije bilo televizije, nije bilo raznih aparata, nije bilo kompjutera i raznih drugih stvari. I oni su se zapravo zanimali sa raznim takvim rukotvorinama. Puno su vezle, puno su štrikale, puno su crtale, puno su čitali. Jako puno su čitali, više nego mi danas. Tako da je to bio malo drugačiji svijet nego što mi danas imamo. I baš zbog toga vrijedi da se pogleda ovaj predmet, jer je lijepo da ovo nešto to napravimo. I mislim da mi svi treba malo da se bavimo i takvim stvarima. Tako da
da slušajte vaše roditelje, bake, dede, koji znaju nešto da rade, da vas nešto nauče, nauče vašu učiteljicu, pa i kasnije vaše nastavnike, možda neki učni rad, vas obogati i učini srećni. Da se slažete s nama? Da. Izložba se zove Oskar Vojnić od 1864. godine do 1914. godine. Zašto su bitne te godine? Zato što je Oskar Vojnić Subotičanin, rođen 1864. godine, tako je tačno 150 godina od ovoga dana, i tačno 100 godina, znači 1914. godina je umro. I to negde u inostranstvu, posle jako teške bolesti. Ova izložba je sakupila sve stvari što je on doneo iz inostranstva. Da li znate gde je on sve putovao? Koje zemlje on sve video? Da li znamo? Izvoli. Burma. Burma, super. Afrika. Afrika, jako dobro. Gde je još? Bio je na Sumatri, izvoli. I Indija, tako je, izvoli. Australija. Da, da je bilo. Azija. Azija, izvoli. Znači bio je u Kini, u Sumatri, Borneo, Java, Afrika. Znači najveći deo Azije je prošao, video i slikao. Zato što Oskar Vojnić je bio jako poznat fotograf, novac, Pustolov i naravno pisac iz Subotice. Zašto je to bitno? Zato što vidjet ćete ovdje na izložbi jako puno slika koje je on napravio, on fotografisao. I vidjet ćete šta je sve on video kad je putovao. I to što je već i Olga ispričala, znači bitno je da to što vidite kad putujete, sebi da napravite jednu malu izložbu, da li će to biti izložba fotografije ili slika ili crteža, bitno da imate nešto za ovu spomenu. Vidjet ćete ovdje neke predmete koje je doneo za putovanja i nadam se da ćete naći sve svoje predmete koji ćete da mi ispričate šta se vidite u njima, šta mislite odakle dolaze te stvari, te predmeti. Jer može, jeste za da malo igramo sa predmetima, jer može. Ovo je posuda za pirinač. Zove se Rumah Gadang, što znači velika kuća. Nekada su ljudi volili da se doteraju. Pravili su nakit ručno od kože i školjki. Danas deca prave nakit od gumica, evo što sam ja napravila. Ovo su moje papuče, a ovo su papuče iz Burme koje su nosila gospoda. Izrađene su od drveta, kože i kadita sa srebrnim vezama. Nisam znala da su se deca nekada igrala igre senke, kao i mi danas. Sve dekade je telefon u prošlosti, a sada nije. Ovo su koplja. Nekad su ljudi morali da ulove svoju hranu, imali su različite koplja za različitu divljač. Oskar Vojnić bio je veliki lovac. Lovio je tigrove, lavove i nosorove. U daleku prošlost izložba nas vodi. Klara Geret, Oskar Vojnić, ostavi se u modi. Oni su naši Subotičani slavni, pa smo zato mi danas pametni i gladni. Sad znam zašto se muzeji ide i šta to ljudi žele da vide. Otkrili smo mnogo toga što nam je bitno, jer ovo nije ni malo sitno. O prošlosti slavne učimo mi, a budućnost gradimo da svet bude lepši. Beti, kako ti se dopalo muzeju? Veoma mi se dopalo. Saznala sam mnogo toga o slavnim sugrađanima i zapravo je približila svet. Sada znamo zašto se u muzeje ide i jedno čekamo nove izložbe. Do novog viđenja!